Ćao svima ljudi, dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Vladimir, danas igramo s aplikacijom Fans Verbs, tako ne. Ljudi, danas neka aplikacija. Ljudi, što je danas meni glava ko vanzemaljcu? Čekaj, šta ovo? Ako vam se svidio ovaj video, ostavite like, komentar, subscribe. Ili ću plakati. Nemojte vi njega slušati. Mene je mama ostavila kod škole, nije htjela da dođe po mene. I ja sam plako. A da popravite šiške fino. Izgledaš gore nego vanzemaljac. Pa evo, ja sam sad vanzemaljac. Video i mene, krenem to vama. Wow. Nemoj mene sa tim. Meni je ime Zubati, radio sam kao zubar, zato sam ovako zubi. Da ja sad izaberem neki Ajde, koga će sad? Ovaj. Mama! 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 Mene neko zvao Kruška, ne znam zbog čega. Kažu da mi je glava kao kruška, ne znam zbog čega, nije to fino. Ne znam zbog čega. Daj. Mene zovu Daska, jel mi je glava kao daska? Nije. Nema veze. Evo. Ran. Ne diraj. Ko zombi si? Pa, čekaj. Aj, ovaj. Ja sam vozio Ovaj. biciklo, bio Ovaj sam... nisi Ma nikako. stani! Ja sam vozio biciklo, bio sam fudbaler, malo me loptu ugruvali, Nije, zato ovaj, su rake oči. Ovaj je fudbaler. Ja sam radio kao fudbaler, nisu me A primili. gdje da vidim sam kako ih ima? Nisu me primili. Ne znam zašto. Ljudi, znam šta da vam je glava ovako. Ja se igram s ovom konačno. Ljudi, danas ću da vam pokažem još jednu aplikaciju. A gdje još malo da prelistamo to? A šta? A vrata, vidi kod da se zalijepio nešto, vidi. Vidno je Ko da sam poljubio, znaš. Tebe. Okrenem to fino. Te fino stoji. Ljudi, sad vam pokažem još jednu aplikaciju. Imam 15% na telefoni, ko ludaka. Da nisi imao 12? Jesam, ali se punio malo. Koju? Ljudi, ovo je detektor smrti, ovo će računat kad ću ja da Nemoj umrem. mene. Upravo si ti ovdje bila. Ja. Ljudi, moje ime Vladimir. Kad sam ljudi ja rođen? 1.6. Znate li vi? A što govoriš odmah? Pa šta oni znaju, je li prvo to ih to? pitaj. Aj, ja sam jun. U junu. Da, januar, februar, mart, april, maj i jun. 6. Ljudi, kalkulator. Ajde. A ne, aj majko, šta ovo? Moje ime je Vladimir, imam 13 godina, maksimum godina živim 13. Šta je to novo? Ne znam, ajde ti časkom to na prevodilac prevedi, pošto mi nemamo uzas Engleza. Aj, bilo je samo engleski. Pišeš. A metodor fals. A mogu se nešto pitati, što je mislite da li ovo firme, pošto je meni nosanca dala samo zbog 2 greške 4. Da li je to fair? Ma po moment nije. Trebala se nagrad sokom. A? Čitaj. No. Aj, ubit će me meteor. Meteor. F-A-L-L-S. Fals. On, jo. On. Y-O. To znači meteor pada na vas. Aj, majke, će me meteor. Ajde vidimo sad šta će te biti. Nemoj mene. A ja želim.
Iđe sad. Ja nakon nagađam. Aj, napiš babu. Čekaj. Desa, hoće meza. Aj, kako ćemo znat koje godište? I neko Nemanja. Vidimo koliko će on živjeti. Aha, 21. Čekaj. Februar. Jel februar? Čekaj, ode ja na 20... Ja bi tuj. Jel februar? Izašlo bi tako. Jel februar? 21. februar. Aj, on listanet. Evo ga. 2006. 7. Evo. Zatvori. 11. 80. Prevodi. Šta? Ovo dole. Da vidimo čega će on. Rekao sam da će mene meteor ući. A malo pre pisalo da će umreti. Gajin. Aj, malo pre ljud pisalo da će Tje. ga vanzemaljca odvesti. Piš bona, tje. Stani D. Tje. Čekaj, piše majmun da bi... Poka paket za novu godinu. World... Majmun da bi svi. Dalje. S... U... P... R... M-A-C-Y. M... N... D... I... Prevodi, Sejko, prevodi. T... R... Dalje. M... In... A, A... T, E. T... Tje humanity. Tje... B... H... U... M... A... N... I... T... Y. Piše, majmun dobijaju svjetsku nadmoći i uništavaju čovječanstvo. Ja uništavam čovječanstvo. Ajde vidimo sad šta će te pisati. Nemoj, ti ću umrti, Vlad. Pa ti ću umrti prije. Pa si lago, majmun se vladati. Čekaj, ako majmun... A ne... Majmun vladaju. Ljudi, kako će on tad vladat? Šta mi ću morat govorit majmunski? Bla, bla, glju. Čumanču. Lupć neko godište. Čuman. Ču. Rođen 21. maja 1985. Neđe. 1900 kalkulator. Vidimo kad će on tam drkne. Čumanču. Trenutno 53 godine, maksimum života. Aj, jadnika. Gore. Viće, čak 17. Od 19 godina. Samo. Čumanču živi 19. Zombije. Pošće ga. Biće u zombi apokalipsu. M. B. E. A. P. A, P, O, C, A, L. I. P, S, A. Pse. Postoji zombi apokalipsa. Čekaj, vidim koji Tvoj tata i mama. ko video kako ubiće nas, ajde. I ljudi, to bilo to od ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, komentar, subscribe. I pozdrav!